Ćao, ja sam Ivana. Ćao, ja sam Goran. Dobrodošli na naš YouTube kanal. Dva ranca, beg iz kanca. S obzirom da smo se u Bangkoku pregrejali, bilo je nevjerojatno toplo, asfalt je goreo, bilo je 40 i kusur stepeni, odlučili smo da pobegnemo negde u neku prirodu koja je bila relativno blizu Bangkoka. Gledali smo šta bi moglo da bude najbolja opcija, dobili smo neke predloge i onda smo izvećali i odlučili da odemo u Kanchanaburi, grad koji se nalazi na svega nekih 3 sata vožnje vozom od Bangkoka. Da, mi smo se odlučili da idemo vozom, a da onda možete stići autobusom, ali pošto je nama stanica vozna Tomburi bila bliža smeštaja, odabrali smo tu opciju. Kartu za voz u jednom pravcu smo platili 100 bata po osobi. Da. I za 3-3,5 sata vožnje smo stigli u Kanchanaburi. Kanchanaburi je manji grad, tako da ukoliko dolazite iz nekog većeg, najbolje da promenite novce u menjačnici. S obzirom da u samom gradu ne postoji ni jedna menjačnica, imate nekoliko banaka u kojima je kurs znatno nepovoljniji, a naravno tu su i bankomati. Da, kao što smo i pisali na blogu i pričali smo nekim ranijim videima, ne isplati vam se baš da podižete novce iz bankomata, provizija je 7 evra zaračunata u batima, bez obzira koji iznos podižete, tako da bolje da promenite pare negde pre nego što stignete. Kao što je Goran rekao, mesto je manje i nema nešto specijalno da se vidi, sem mosta na reci Kvaj, koja je postalo popularno posle knjige, to jest istoimenog filma. Film je osvojio nekoliko Oscara, mislim da je 7 u pitanju, a iza filma se krije jedna potresna priča. Za vreme Drugog svetskog rata Japanci su osvajali ovaj deo jugoistočne Azije i gradili su železnicu između Tajlanda i Burme kako bi svoje vojnike snabdevali hranom i municijom i raznim potrepštinama za rat. U izgradnji te železnice su koristili zarobljenike koji su radili u veoma teškim uslovima, dobijali su minimalne količine hrane i veoma su se loše ophodili prema njima, tako da usred izgradnje te pruge stradalo je preko 100.000 ljudi i to je zapravo i autora knjige podstaklo da napiše istoimenu priču Most na reci Kvaj. Da, knjiga Pierre'a Boulle'a, kao što je Goran rekao, napisana je i posle toga je snimljen film koji je zapravo popularisao samo mesto. Posle filma ljudi su krenuli da dolaze i da obilaze most. Međutim, zanimljivo je da pisac knjige nikada nije posetio ovaj kraj i zapravo on je mislio da se taj most nalazi na reci Kvaj koja se nalazi u blizini. Međutim, reka koja je proticala ispod mosta bila je Mekong. Tajlanđani, kako turiste ne bi obmanuli, koji su zapravo došli da vide most na reci Kvaj, promijenili su ime reke i tok reke koji je ispod mosta dobio je ime Kvaj Jaj, a reka Kvaj zapravo postoji i svom svojom dužinom teče malo dalje od mosta. Svakako predlažemo da odete na most na reci Kvaj, ukoliko imate vremena, do njega možete otići turističkim vozom koji vozi od glavne železničke stanice do mosta na reci Kvaj, tačnije možete sa tim vozom preći most na reci Kvaj. Cena je 100 bata, isto kao i od Bangkoka do Kanchanaburi, ali s obzirom da je u pitanju turistički voz, to im je cena koju su odredili da bi mogli da zarade malo i na tome. Vi takođe možete otići autobusom sa lokalne autobuske stanice, saobraća i bus koji mislim da je cena nekdo oko 20 bata, ali najbolje da proverite kada dođete u mesto. Da, ono zbog čega smo mi otišli u Kanchanaburi su vodopadi i jako lepa priroda u celoj toj oblasti. Tu imate nekoliko vodopada koji su veoma spektakularni u kišnim sezonama, a dok je sušna sezona je tu vodopad Eravan koji je, ajde da kažem, onako najbolji i najpopularniji u celoj oblasti. Da, do vodopada možete stići autobusom sa glavne autobuske stanice. Cena karte je 50 bata. To je 100 bata je povratna karta, negde oko sat i po vremena ćete putovati od grada do vodopada, a ulaz na vodopada se plaća 300 bata.
tako da to znate koliko će vam trebati za taj izlet. Vodopadi su stvarno spektakularni, kao što je Goran i rekao. Imaju čak 7 nivoa. A sad možete im objasniti, da. Da, imaju 7 nivoa, do posljednjeg nivoa vas deli nekih 1500 metara, onako staze kroz šumu, kroz džunglu, kroz vodu, preko stena, ništa toliko teško i naporno, ali sve u svemu može da bude zanimljivo i možete stajati na svakom od tih nivoa da se okupate, da se Da, osvežite. imaju bazeni prirodni na svakom nivou, tako da možete uživati. Da, a mi savjetujemo da se svakako prvo popnete gore, s obzirom da će vam trebati sigurno nekih sat i po dva, tako da se bolje prvo popnite gore, pa onda u povratku obilazite i te bazene. Oni gore viši su znatno čistiji od onih dole. Prva dva, tri nivoa ima mnogo posetilaca i voda je prljavija, tako da eto, mi savjetujemo da se okupate gore na sedmom. Ukoliko je kišna sezona i ukoliko je vodopad mnogo jak, možda će biti zabranjeno ulaziti na nekim delovima u vodu, ali pratite obaveštenja, dosta su dobro odradili signalizaciju i putokaze, tako da lako ćete se snaći. Da, tako Što se tiče, ne znam da li imamo još nešto da dodamo. je. Da, pa nemamo, evo, možemo reći da kod autobuske stanice postoji neka mini pijaca i noćni market uveče, pa ako hoćete, eto, tu možete jesti, mi smo se prošetali samo, i tu smo nešto usput kupili da jedemo. Ostalo ćete već sve videti na licu mesta. To bi bilo to. Ukoliko vam se ovaj video svideo, podelite sa prijateljima, komentarišite, lajkujte, pratite nas na društvenim mrežama. Da, na Facebooku smo Jeftino putuj, a na Instagramu kao i ovde Dva ranca Big Takođe i na našem sajtu jeftinoputuj.com možete naći mnogo korisnih informacija vezano za samostalna putovanja, kao informacije o nekim jeftinim letovima, pa eto, pratite nas i tamo. Da, vidimo se u sledećem videu. Vidimo Ćao! se, čao!